Dragi prijatelji, ljubitelji folklora, dame i gospodo, želim u ime Kikca da vas sve pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu na večerašnji naš jubilej 50 godina postojanja. Dobrodošli na naše umetničko veče Vera u ljubav. Kikac slavi pola veka postojanja, a to je jubilej zbog kojeg smo se potrudili da osmislimo program kakav do sada niste imali priliku da vidite u dijaspori. Spajamo prošlost i sadašnjost, verujući u budućnost. Ispričat ćemo ovim programom jednu priču o herojstvu naših predaka u Prvom svetskom ratu. Duga je priča o tradiciji koju smo svi mi, bivši i sadašnji članovi, uspjeli da očuvamo kroz Kikac i koji ćemo, uvereni smo, i večeras pokazati. Sva lepota ovog sveta staje u 3 reči: vera, nada i ljubav. A večeras ćemo svi, osim vere u ljubav, sačuvati i nadu da će Kikac trajati i obeležavati još mnogo ovakvih jubileja. Uživajte! Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu unserer heutigen feierlichen Veranstaltung Vera u ljubav. Liebe und Hoffnung auf Deutsch. Der Kulturverein Kikac feiert heute sein Bestehen über ein halbes Jahrhundert. Zu diesem Jubiläum haben wir ein musikalisches Bühnenstück zusammengestellt, welches noch nie in der Diaspora vorgestellt wurde. Im festen Glauben an die Zukunft verbinden wir damit die Vergangenheit mit der Gegenwart. Mit dieser Aufführung erzählen und ehren wir die Geschichte unserer tapferen Vorfahren aus dem Ersten Weltkrieg. Der Kulturverein Kikac hat eine lange Traditionsgeschichte, welche alle Generationen unserer Mitglieder aufrechterhalten und wahren konnten und die wir Ihnen heute Abend, verehrtes Publikum, präsentieren möchten. Die gesamte Schönheit dieser Welt lässt sich in 3 Worte zusammenfassen: Glaube, die Hoffnung und die Liebe. Neben dem Glauben an die Liebe möchten wir mit dieser Aufführung auch eine Hoffnung bewahren, nämlich die Hoffnung, dass der Kulturverein Kikac weiterhin lange bestehen bleibt und noch viele, viele Jubiläen feiern wird. Wir wünschen Ihnen viel Freude mit der folgenden Aufführung. Genießen Sie es. Dragi gosti, još malo pažnje. Fotografisanje i snimanje sa mobilnim telefonima nije dozvoljeno. Verehrte Gäste, Ton- und Bildaufnahmen sind nicht erlaubt. Vielen Dank. U očima nosimo odsjaj zvezda, na čelima zaborav sopstvenog greha, pod jezikom jalovi nauk onoga što smo bili. U kosi prašinu polja preko kojih smo prešli. Život je dug kao nepoznata reka. Uskom stazom na putu za jedrene čujem majke i čujem krike dečije. Bacam grumen zemlje i čekam da satrune ili proklija. Jesu li ovuda prolazile vojske i sejale za sobom grobove vojnika? Život je dug kao nepoznata reka.
Druga dujna među listolima
Mala me nervira, ovaj Milutin, nemaš pojma. Pa ko je Milutin? Onaj što stoji sa Dragišom. Sav je kočoperan i nadmen. Gazdarajkov sin. A to je Milutin. Dragiša, koja je ono devojka, nisam je do sad video. Ni ja. To ti je, bre, gazda Stojanova ćerka. Mala Danica. Ono Danica! Da. A nije više mala. Deco. A i Dragiša se prolepšao. Ama svi su mi nekako... A Milutin je nekako baš naočit. Ej, bre, Danice. Kad je preporasla. Pa bre, ne leti, sinko. Deluje mi nekako... On? Pa i Ljuba. I Bože. Pa i Gile, a? O, kako je naočit. Malo razmislim. Brava lepotica. Pogledaj šta lepo. Ej. Ubava. Momci, vojsko, knozi, obustavljaj napad, odloži oružje. Jel to oni o nama nešto pričaju? Ništa pametno. Pogledao me je. Pa ja ga nisam ranije spazila. Danice, jel te neke mađije spopale? A šta misliš, ko će prvi ovamo da... Ha? Ba zna se, najbolji među nama. Najbolji sa najboljom. Ma samo da bude najbrži. Ja neću ni da ih gledam. Što? Ma vidi kakvi su. Odmah će se uobraziti. Ma lude jedne, pa otkud vama to da baš o nama pričaju? Ma nego kome će? Pa vidiš li ti ovde lepše? Oči mi ostadoše, mama.
ne veruješ, a? Vi mladi nikad ne verujete. On čovjek priča kako je bilo stvarno. Kad zatvorim oči, otvara se vreme pobednika, ranjenika, pobeđenih. Mnogo krvi, mnogo mrtvih i ranjenih. Pobratime, nisam ovako zamišljao rat. Nisam ni ja. Evo ga. Život je dug. Kao nepoznata reka.
Ajde, Milutine, osvetlaj nam obraz! Ajde se kladimo da neće. Ćuti, Ljubo, ne baksuziraj. Mirno! Mogu li do tebe? Pa ne znam, već su se neki prijavili. Ali ti treba da odabereš pravo. Pa ne znam, jesi ti taj pravi? Sve mi se čini da jesam. Pobrati me, vezeš li vezeš? Baš. Nije mu neki korak. Onak. Ne odstupaj! Samo napred! Igraš kao gorska vila. Noge ti zemlju ne dodiruju. A nisi ni ti loš, Milutine. Uskakuješ kao jelenak. O, pa ti znaš ko sam. Čula sam. Svašta se po selu priča. A šta se to priča? Pa nisi niti kako naivni. Pobeže, bre. Ma drž! Milutine! Mrljav čovjek. Milutin je mrljav čovjek.
nosi mocija i zvezda, a na čelima zaborav sopstvenog greha. Gde ti, Milutine, od ove zemlje vidiš zvezde? Pod jezikom jalovi nauk onoga što smo bili, u kosi prašinu polja preko kojih smo prešli. Život je duh kao nepoznata reka. Hajdemo. Hajde. Hajde, Milutine. Valjda neće sad da stane. Pretvara se. Ej, dok se premišlja, drugi će da uskoči. A šta meni fali? Pogledaj.
Čak i u tami ljudsko srce kuca. Koja pomrčina, lepu, rafalnu. Uvek nađe mesto gde nada caruje. Vrati me, ti si od granata malo. Zavela bi samog đavola. Kad bi moji znali da se ljubim po šumarcima, u kuću bi me zatvorili. Onda ću morati da te ukradem. Danice! Za ovo moje drugarice moram da idem. Ne moraš. Ne moraš! Danice! Još samo jedno. Nemoj pa sva crvena, svi će znati šta smo radili, joj. Smotani Milutine. Vino će da se ugreje. Oko struka je zavati, oko struka. I ne puštaj da utekne. Neka celo selo zna da si moja. Osvetla nam obraz. Vala, da se zna od čih je. Takav ti je moj pobratim. Čekam curu do snijega, imam brata starijega,
Što mora da stigne, nek stigne što pre. Za kasnije će biti manje zla. Nije to ništa, bre, nije ništa. Ej, pobrati me. Život je dug kao nepoznata reka. Slušajte i mene, ja vam kažem. Ljudi, čutite, Eleno i Joj, baš sam uzbuđena. Rascvetali se šljivici, osjećaš li vazduh je nekako... Ovdje smo se prvi put poljubili, sjećaš li se? A ne sjećam se. Smirite se, ništa ne čujem. Čula sam da srca zaljubljenih isto kucaju. Ovako. Si mi pobegla, jedva sam te zaustavio. A što jes. A mukni sad, golube. A znaš, srce mi je lutalo. Nisam osjetio. Pa ni naša Danica mu ne ostade dužna. Šta čekaš, Danice, pokaži mu ko je glavni. Tako, možda će sad da je zaprosi. A i neke zvezdice su počele da lete. Sad ćeš da vidiš zvezde.
Ostavi me, Milutine, sve me boli. Misliš da držiš sve u svojim rukama? Na kraju ispadne da si čini onako kako je hteo neko koga i ne znaš. Ne vredi, pobratime, spašavaj se! Život je dug kao nepoznata reka. Anice, stani. Pusti me. Šta ti je, što si ljuta? Što si se uhvatio u kolo do Ljubinke? Celo selo zna da ona tebe simpatiša. Ona mi je kao sestra. A ti si njoj ko brat. Ja sam rekao da pazi do koga se ukolovata. Šta će kad mu duša oće? Ljubomorna si. Nisam. Ej. Šta je, Danici? Šta će sada da bude? Evo, posvađaše se. A ne baksuziraj. Još me voliš. Ti mene? Kaži ti prvo. Ti prvi. Prgava je ta mala prgava. Bez brige. Ne odstupaj, Milutine! Volim te. Ali da nikad više ne igraš pored Ljubinke. Razmislit ću. Shoot.
Svetlost zbog mraka. Tren zbog večnosti, vek zbog trenutka. Čovek je od greha, greh zbog pokajanja. Krik je na rođenju, osmeh je u smrti. Zbogom, pobratime. Ima da napravimo svadbu kakvu selo još nije videlo. A moji su spremili veliki miraz. Kažu, sprem devojačke lepote, takav je miraz. Ma i da si sirotica u košulji, sam uvek bih tebe izabrao. Ukrala si mi srce zauvek. A veruješ da ću biti dobra žena i dobra majka tvoje dece? Biće ih 3 najmanje. Čekaj, Milutine, čekaj prvo. Može, ali muško.
Povedi kola, Lepojko! Nek zazveči zlato na tvojim grudima. Osmehom ozari dan. I ovu mladost što radosno poskakuje. A ti, momče, boru zeleni, budi u veselju, budi junačina, budi... Ma ne daj da te iko nadigra. Već opleti da zemlja zadrhti. Ne mogu da verujem. Zar sam se toliko promenio? Da si tu čitav. Kako si? Dobro. Sve će opet biti kao pre. Dobrodošao kući.